Kako vam se čini moj novi kostim? Super izgleda, zar ne? Malo pre sam ga kupio, a sad moram da izaberem odgovarajuće oružje. Nije loš mač, ali suviše prost za mene. Treba potražiti nešto bolje. O, kako sjajan čekić. Kakav udarac. Ali želim nešto neobično. Blaster, wow. Poslednji model, super. Šteta što nemam para za opremu. Nadam se da ću imati dovoljno bar za oružje. Motka, to je sve što mogu sebi da dozvolim. Dobro, može i to. Pozdravljam te, moje suparnice. A ja tebe, čuvaj se. Motka, ti stvarno misliš da će me to uplašiti? Stvarno smešno. Sad ćemo rešiti. Hoću li ti pomoći nove i moderne stvarčiće da pobediš? Juj, kako bolno. Vidim da ti se ne sviđa moj blaster. On može mnogo više. Pobedio sam. To je bilo lako. Ne, stanite. Igra se još nije završila. To nije fair. Dajte mi šancu. Evo ga, ovo je katastrofa. Ja sam gubitnik. Pozdravite pobednika, ja sam najbolji. Ovo je sve za tebe, Zak. Super, kako mi se ovo sviđa. Došlo je vreme opet da vam pokažem ko je ovdje najbolji igrač. Ali i pre bitke obavezno treba zagrijeti prste. Treningi, to je ključ uspeha. To je to? Spreman sam. Možda ću ovog puta moći da pobedim. Ne treba da gubim nadu. Ej, zašto me miš ne sluša? Ne mogu da verujem. Polomio se. I kako sad da igram? Sekundu, izgleda da znam šta da radim. Treba samo da zalepim dugme i miš će da bude kao nov. Niko ništa neće primetiti. Super, izgleda da je upalilo. Joj, prsti su mi se zalepili. Trebalo je da sad čekam da se lepak osuši. O ne, sad ne mogu da pomeram ruku. Imam dobro raspoloženje za igru. Treba da počnem. Hej, zašto ja ništa ne čujem? Nije valjda da slušalice ne rade. Evo, ja sam ti donela nove, izvoli. E, ovo je druga stvar. Ovako je mnogo bolje. U redu, gdje su mi slušalice? O, ne, odlično rade. Mom suparniku danas neće biti dobro. Spreman sam na sve. Moram dati sve od sebe. Joj, kako vruće. Izgleda da je miš izgoreo. Odmah ću ga zameniti. Hvala, baš na vreme. Hitno moram da produžim. O ne, izgubio sam mnogo vremena. Kako tako? To je neverovatno. Glupa igra. Nervira me. Mrzim ovu tastaturu, već treba baciti. Nema nikakve koristi od nje. Mislim da je ono što ti treba upravo sad. Ne smetaj mi. A ovo ću baciti. Izgleda da mi je postalo lakše. Pop i tastatura tako dobro opušta. Pobedio sam. Cool. Znao sam da ću uspeti. Samo ne ovo. Kabel od miša se pokidao. Treba hitno da ga popravim, inače neću moći da produžim igru. Ne, ne radi. Šta da radim? Zdravo, da li je neko vidio moju računarsku jedinicu? O, pa evo ga. Upravo sam je tražio. Kako je lepa. Divno. Čestitam, uživaj, ona je tvoja. Moje lepotica. Treba odmah da je podključim i proverim. Dođi ovamo, bebo. Mene i tebe čeka veliki posao. U redu, treba samo razumeti kuda se tačno ovo ubacuje. Odlično, izgleda da odgovara. I ovo isto. Bingo. Ostao je samo još jedan kabel i mogu da je upalim. Joj, malo da zaboravim najvažnije. Gotovo, počnimo. Da vidimo šta sam uradio. Wow, kako svetli. Ej, ko je ugasio svetlo? Ništa ne vidim. Upalite odmah. Nije valjda ovo zbog mene. Hej, šta se dešava? Gdje je nastala struja? Ali nisam završio. Moram hitno da se vratim u igricu. Treba nešto da smislim. Evo, imam kacigu s lampom. Sa njom treba biti pažljiv. E, ovako je bolje.
Sad će da saznam u čemu je stvar. Za početak ću da skinem poklopac. Morat ću mnogo da kopam unutra. Nadam se da ću moći da shvatim. Mamica, šta je ovo? Izgleda da su ovdje zaspali slepi miševi. Koliko je stara ova računarska jedinica? Nema veze, sad ću je dovesti u red. Za početak ne bi bilo loše obrisati svu prašinu. Odlično, već izgleda mnogo bolje. Dobar mehaničar bi bio od mene. Da li ću možda moći u kablovima da se snađem? O ne, došla je struja. Izgleda da nisam trebao da se petljam tamo. Dosadno mi. Moram da uradim nešto zanimljivo. Oho, naočara za virtualnu realnost. To je ono što mi treba. Sad ću napokon da igram. Gde su moje blastarske mačevi? Počnimo. Eto vam. Tako vam i treba, ne plašim se prepreka. Zak, donela sam nešto ukusno. Ups, izgleda da nije pravo vrijeme. Ja mogu da uništim sve na svom putu, e, vidjet ćete. Ne možete me uplašiti. Joj, ipak ću doći malo kasnije. Gde ćete, podla stvorenja? Svejedno ću vas stići. Sjajno. Kako je zanimljivo. Šteta što ja nemam naočara virtualne realnosti, ali i bez njih je cool. Kvencina, šta si seo? Pogledaj koji si nered napravio. Mama, posle ću spremiti. Odmah i tačka. A šta ako je ovo moje šanse da se igram? Metla, to je skoro kao mač. Samo treba malo uključiti fantaziju. Dobro, briši, ja ću posle sve proveriti. Mislim da će mi trebati traka da napravim svoje naočare virtualne realnosti. Za to mi treba vrlo malo. Siguran sam da ću uspeti. Stvarno je sjajno. A sad ću uzeti svoj mač. Kija, kija! Čuvaj se, Quentin je tu. Sad ćete svi dobiti kod mene. Niko neće izbeći nevolje. Quentine, jesi možda video moje naočare? Ne razumem, gde su mogle da nastanu? Šta se ovdje uopšte dešava? Rekla sam ti da uspremaš sobu, a ti se opet baviš nekim glupostima. Jel tako? Onda ću morati malo da te osvežim. Mama, šta si uradila? Igrao sam se. Jao, ona je sve pokvarila. Moje naočare su pokvarene, a majica mokra. Šteta. Kako su mi dosadile banalne igre. Želim nešto uzbudljivo. Šta kažeš na trke? Mislim da je to odlična ideja. Odavno nisam držao u rukama volan. Nadam se da još nisam izgubio veštine. Sad ćemo to da proverimo. Držite se čvrsto. Krećemo. Oho, kakva oštra skretanja. Evo ga, skoro sam popravio svoj stari bicikl. Mislim da će od njega biti dobar trkački simulator. Glupi bicikl, on sve kvari. Dobro, izdahnut ću i probat ću ponovo. Ako se ne budem nervirao, onda će sve obavezno biti dobro. Joj, neko me zove. Interesantno, ko je? Zak? Izgleda da opet hoće da mi baci izazov. Cool. Moram mu pokazati na što sam sposoban. Ostalo je samo da opremim sebi mesto. Saberi se, Quentine, ti moraš to da uradiš. To čak mogu da iskoristim kao lan. Stavit ću na njega ekran da bi se videla staza. E, ovako, ispalo je dobro. A sad ću obući kacigu. Eto, može da se počne. Udobno se smeštam i krenimo. Pazi se, Zak, sada ću ti pokazati šta su prave trke. Izgleda da se Quentin uključi u igru. Čime može da me udivi? On nema nikakvih šansi. Zak, hoćeš li malo da se osvežiš? Donela sam tvoje omiljeno zlatno kolo. Sjajno. O ne, nije mi trebalo metenje. Izgubio sam kontrolu. Ja, izgubio sam sve. Ne mogu da verujem. Više se nikad neću ometati. Ja sam gubitnik. Dajte mi maramicu da obrišem suze. Super! Uništio sam Zaka. Sad on zna na što sam ja sposoban. Ovo je pobjeda. Danas je najbolji dan u mom životu. Ups, ipak ću malo da odmorim. Kako lepe zvezdice. Cool. A sad ćemo još malo da poigramo.
Evo ga, opet miš zeza. Dobro je što imam gamepad. Tako je star, ali mislim da još uvek radi. Proverit ćemo sada. Treba samo da ga podključim. Izgleda da je uspelo. Produžimo igru. Sjajno, pobeđujem. Hajde napred. O, ne, padam i kompjuter isto. Nikada nemojte sedati na kutije. Interesantno, kako je tamo moj kompjuter? O ne, nise valjda razbio. Dosadili su mi challenge-i, to je tako dosadno. Zaspaću. Oči mi se već zatvaraju. Možda da smislim nešto interesantnije? Klop, ja se bojim klovnova. Bežimo, Suzy. Eto, jedan te isti zaplet. Znam čime će se ovo završiti. Dosta, dosadilo mi više, gasim. Bolje malo da igram. U igricama je bar prava akcija. Hej, mi smo gledali to. Opustite se. Ovo će vam se svideti čak i više nego glupi videosnimci. Ali mi želimo da gledamo challenge. Možda će ovo moći da vas smiri. Sjajno, pare! Lili, sad smo bogati. Super, znači niko mi neće smetati i ja mogu lepo uživati u igri. Hajde, dečko, uspećemo. Napred, Zak! Napred, Zak! Svašta, kako mnogo navijača. Uspeli smo, drugovi. Uradili smo to. Čestitam, najbolji si. Hvala, hvala. Nije važno imaš li mnogo para ili ne, važna je fantazija. Sa njom će sve igre biti zabavne i vesele. Zapamti to. To je to. Vidimo se uskoro.